Dobroveče. U Pirotu je sinoć počela 12. revija predstava malih formi, a večeras na sceni Pirotskog pozorišta komad Neka bude šta bude. Šta će biti saznaće oni koji će doći večeras u pozorište, šta je bilo saznaćete u sutrašnjoj emisiji, a u večerašnjoj i ove teme. Regionalna deponija Pirot dobila deo opreme za liniju za sekundarnu separaciju otpada. Održana konferencija o kvalitetu mleka i bezbednosti hrane. Povoljnija epidemiološka situacija u predškolskoj ustanovi Čika Jova Zmaj. S dobrim kolima. Zato je Marko skoro poslednji dinar dao na svoj novi auto. Ali, bum, srećom, Marko je poslednji dinar dao na nešto pametnije. Očuvanje životne sredine i rešavanje ekoloških problema obaveza je svih nas. Svi građani imaju pravo da se uključe u proces kreiranja javnih politika i time spreče neželjene posledice po životnu sredinu. Zajedno pokrećemo pitanje odgovornosti, jer nije dovoljno samo definisanje strateških okvira, već i praktična primjena, kontrola i sprovođenje definisanih ciljeva. Da čisto zaista bude čisto. Epidemiološka situacija na teritoriji Pirotskog okruga je i dalje nepovoljna. Virus korona danas je potvrđen kod još 47 osoba iz okruga, od kojih je 21 iz Pirota, 15 iz Babušnice, 7 iz Dimitrovgrada i 4 iz Bele Palanke. Jedna osoba je preminula od posledice infekcije u opštoj bolnici Pirot. U ovoj ustanovi leče se 32 pacijenta obolela od COVID-a, od kojih je 15 iz Pirota, po 6 iz Babušnice i Bele Palanke, 4 obolela su iz Dimitrovgrada i 1 iz Beograda. Kumulativne stope novoobolelih u okrugu u poslednje dve nedelje su u blagom padu, navode i Zavoda za javno zdravlje Pirot. Dodaju, najviša stopa je u Babušnici. Nastavlja se imunizacija protiv COVID-a. Juče je u okrugu dato 29 prvih, 68 drugih i 217 trećih doza vakcine protiv korone. U Srbiji danas manje od 2000 novozaraženih. COVID-19 u poslednja 24 sata potvrđen je kod 1980 osoba. Od posledice infekcije preminulo je 48 osoba. Hospitalizovano je 3798 obolelih, od kojih je 177 na respiratoru. Osim kamiona sa smećem, na pirotsku deponiju ovih dana stižu i kamioni sa novom opremom, i to upravo za buduću liniju za sekundarnu separaciju otpada. Deo opreme dopremljen je i danas. Javnom preduzeću regionalna deponija Pirot predstoji važan posao na montaži opreme za liniju za sekundarnu separaciju, koja po planu treba da bude puštena u rad marta naredne godine. Na deponiju je dopremljen deo opreme vredan više od 800.000 evra. Danas imamo situaciju da deo opreme, značajan deo opreme se isporučuje i nadam se da ćemo mi negde do 20. celokupna oprema koja je ugovorena negde u vrednosti od 860.000 eura za liniju za sekundarnu separaciju biti isporučena i da krene montaža i posle nove godine da krene probni rad, funkcionalni rad, tako da negde marta meseca imamo liniju u punom pogonu koja funkcioniše. Realizacija projekta izgradnje linije za sekundarnu separaciju otpada počela je 2019. Vrednost ove investicije, koja obuhvata izgradnju hale, platoa, postavljanje instalacija, hidrantske mreže, protivpožarnog sistema i nabavku opreme, iznosi 265 miliona dinara. Danas smo svedoci da nije to bila samo želja ili samo neka najava, nego da je realnost, i mi ćemo sa instaliranjem opreme za sekundarnu separaciju i sa primarnom selekcijom da imamo sasvim novi, ajde grubo da kažem, revolucionarni pristup o sledećoj godini upravljanju otpadom na teritoriji grada Pirota.
za nas, za deponiju, za grad Pirot, za sve zaposlene, za moje saradnike. Kažem, to je danas značajan datum jer stvarno mi osjećam jedno zadovoljstvo da posle 2 ili 3 godine upornog rada danas smo svedoci da ulazimo u finalnu fazu. Ivanov dodaje da se sa pokretanjem pogona za sekundarnu separaciju i primarnom selekcijom otpada otvara mogućnost za novo zapošljavanje. Ta zelena nova radna mesta popunjavaju ljudi koji su, da kažem, u kategoriji koje se teže zapošljavaju, a druga kategorija koja će dobiti, da kažem, određeni posao, svoj posao su lica, naši mladi ljudi koji su završili fakultete ekologije, zaštita na radu i ne znam što ostalo, gde ćemo im dati šansu i mogućnost. Ivanov ističe da će objekat i sama linija posle probnog rada dobiti i upotrebnu dozvolu u martu naredne godine, posle čega sledi početak rada. Čuli ste, dakle, probni rad linije početkom naredne godine, a u punom kapacitetu linija očekuje se da će početi, odnosno da će raditi od marta 2022. Pirot je danas bio domaćin još jednog stručnog skupa. Održana je regionalna konferencija o kvalitetu mleka i bezbednosti hrane. Konferenciju je organizovalo Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede. Cilj je informisanje o standardima Evropske unije u oblasti kvaliteta mleka, ali i njihovoj primjeni u Srbiji. Govorilo se o trenutnoj situaciji u našoj zemlji, a razmatrane su i mogućnosti za unapređenje kvaliteta mleka. Kroz projekat pod nazivom Jačanje kapaciteta za usklađivanje sa pravnim tekovinama Evropske unije u oblasti poljoprivrede, ruralnog razvoja, bezbednosti hrane, veterinarske i fitosanitarne politike, realizovane su brojne aktivnosti koje obuhvataju pobrojene oblasti. Jedna od njih je pružanje pomoći Evropske unije u pripremanju nacrta strategije za dostizanje boljeg kvaliteta sirovog mleka približavanjem standardima koji se primenjuju u Evropskoj uniji. To je važan uslov za pristupanje Evropskoj zajednici. Na regionalnoj konferenciji u Pirotu govorilo se i o merama koje Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede sprovodi i mimo obaveznih u procesu evrointegracija. Politika ministarstva jeste kroz razne mere zaista usmerena na unapređenje kvaliteta sirovog mleka. To podrazumeva razne tehnike, pre svega i primjenu raznih mera prilikom samog uzgoja životinja do muži i same prerade, ali mi smo, da kažemo, svakog dana napredujemo u tome, to nije lako dostići, naši proizvođači i naše farme su usitnjene, postoji veliki broj proizvođača, svima treba postići i ukazati na određene stvari kako bi njihovo mleko prilikom predaje bilo što bolje kvalitete, jer u jednom trenutku premija će se povećavati u budućnosti prema kvalitetu. Poboljšanjem kvaliteta mleka obezbeđuje se bolji plasman proizvoda na domaće i tržište Evropske unije. Zato je važno i unapređenje znanja proizvođača i prerađivača mleka, što je još jedan cilj projekta. Mi moramo da se približavamo našim proizvođačima u svakom kutku i uglu. Naravno, lakše je približiti se tamo gde su krajevi dostupnije, a ja bih baš volila da se ovde nekako što više angažujemo i što više delimo i naše znanje i iskustva. Te je zato bio predlog u okviru ovog projekta da dođemo danas u Pirot i sa vama podelimo ono što smo radili zajedno sa ekspertima na ovom projektu. Na konferenciji su, pored ostalih, učestvovali i predstavnici obrazovnih institucija u kojima se školuju kadrovi u oblasti poljoprivrede, predstavnici delegacije Evropske unije u Srbiji i Privredne komore Srbije. Konferenciju je organizovalo Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede u saradnji sa EU Infocentrom iz Niša. Povodom smrti Lalke Ćirić, radnice gradske uprave Pirot, održana je komemoracija u sali Skupštine grada. Lalka Ćirić, radnica gradske uprave, članica gradskog veća i bivša pomoćnica gradonačelnika Pirota, dugogodišnja članica Socijalističke partije Srbije i potpredsednica foruma žena te stranke, tragično izgubila život u saobraćajnoj nesreći pre 2 dana. Komemorativnim skupom u Skupštini grada, od nje su se danas oprostili članovi porodice, rodbina, prijatelji, kolege iz lokalne samouprave i Socijalističke partije Srbije. Život je posvetila porodici, poslu, angažovanju Socijalističkoj partiji Srbije i nesebičnom davanju i pomaganju svima kojima je pomoć bila potrebna.
kao pomoćnica gradonačelnika za mesne zajednice obavljaju svoj posao svesno i odgovorno, posebno se zalažući za položaj žena na selu. U aktualnom sazivu Skupštine grada Pirota Ralko Ćirić je bila poverena u oblast rodno odgovornog budžetiranja i raspodela sredstava u ovoj oblasti i ona je kao gradski većnik i te obaveze izvršavala na korist mnogih građana Pirota. Bila je član gradskog odbora Socijalističke partije Srbije Pirot i potpredsjednica foruma žena, sa velikom energijom, skromna i posvećena. Učestvovala je u mnogim humanitarnim akcijama i neprestano radila na promovisanju žena, porodice i sela najpre svojim primjerom. Majka, supruga, ćerka, sestra i naš prijatelj za uvek. Hvala joj za sve što je učinila za Socijalističku partiju Srbije. Neka je večna slava i hvala. Teško ime svih nas uprostiti se od tebe ovako iznenada. Pamtit ćemo te kao mirnu, tihu, radnu ženu koju ništa nije smetalo i koja nikom nije smetalo. Lično smo sarađivali jer si bila moja pomoćnica i članica veća već dugi niz godina. Hvala ti za podršku i za mnoge zajedničke stvari i za mnoge zajedničke zadatke koje smo uradili, a sve na istom cilju za razvoj grada Pirota. Hvala ti u ime svih kolega i svih prijatelja, a mi ćemo pokušati da se porodici nađemo za sve što u narednom periodu možemo da pomognemo. Znam da je to malo i da je to nenadoknadiv gubitak za sve nas, ali toliko je zaslužila i toliko ćemo raditi. Tvoj odlazak je zaista nenadoknadiv i iznenadan, a neka te Bog primi u svoje naručje i neka ti je večna hvala i slava. Lalka Ćirić je sahranjena danas na groblju u selu Blato. Pratite Hroniku okruga na dlanu. Epidemiološka situacija poslednje dve godine uticala je na sve oblasti života, samim tim i na način odvijanja procesa obrazovanja u Srbiji, te su učenici osnovnih i srednjih škola neretko bili više pred kompjuterima na nastavi nego u svojim đačkim klupama. U klupama su poslednje dve nedelje ponovo svi zajedno, ali pod maskama. Epidemiološka situacija uticala je i na rad predškolskih ustanova i u vrtićima. Đaci neće ranije na zimski raspust, ipak će to biti od 31. decembra kako je ranije planirano. A kakva je situacija u pirotskim vrtićima, o tome je sa direktorkom Pirotske predškolske ustanove razgovarala koleginica Ana Filipović-Kokić. O ovoj temi, o epidemiološkoj situaciji u predškolskoj ustanovi, u svim vrtićima, o tome da li je situacija bolja nego što je bila u oktobru, detaljnije sa Oliverom Vukovojac, direktorkom predškolske ustanove. Hvala vam na vremenu, kod vas uvijek gužva i pored toga što su ovo, da kažemo, negde aktivnosti redovne, mnogo toga je, da kažemo, negde od administracije tu, ali da počnemo od onoga što sam i najavila, epidemiološka situacija, morate priznati, je bolja, ali to ne znači da trebamo previše da se opuštamo, ipak je ovo kolektiv, mnogo dece boravi i kakva je trenutna situacija? Trenutna situacija epidemiološka u vrtiću je nešto bolja nego u oktobru i početkom novembra. A što se tiče vaspitno-obrazovnog osoblja i što se tiče dece, možemo reći da je čak daleko bolja. Dakle, mi trenutno imamo samo iz redova vaspitno-obrazovnog osoblja samo dva vaspitača koji su praktično posle završene izolacije sada u samoizolaciji zbog produženog bolovanja. Inače, pored njih imamo još tri vaspitača koji su, dakle, sa nekim respiratornim infekcijama sličnim COVID-u. Za razliku od perioda, kažem, u oktobru i početkom novembra, kada je taj broj išao i do 15 zaposlenih iz redova vaspitno-obrazovnog osoblja. Što se dece tiče, u pet vrtića imamo po jedno dete kod kog je izolovan, znači, koronavirus, koji su pozitivni na koronavirus, međutim, bez kontakata u vrtiću. Znači, ta deca su boravila u kući kada su dobili prve simptome, tako da nije bilo kontakata u vrtiću i, naravno, nema ni
drugih, nema zatvaranja grupa i praktično rešenja za drugu decu da bi bilo u izolaciji. Samo da podsjetimo naše gledalce, kada se dete potvrdi na COVID, a boravilo je u vrtiću, da li ta grupa se zatvara, tako, ide u izolaciju, kakve su sada, jer se, da kažemo, te procedure su se menjale tokom meseci, zavisno kakva je epidemiološka situacija. Upravo to sam htela da kažem, procedura se menjala, znači sada ne ide više cela vaspitna grupa u izolaciju, samo deca koja su bila u kontaktu, koja su tokom ta dva dana kada je dete bilo infektivno, a kasnije se praktično potvrdilo da je pozitivno na koronavirus, ta deca idu u izolaciju po rešenju. Mi trenutno imamo jedno dete, dakle, u Nevenu, jedan takav slučaj, dete je pozitivno na koronavirus sa 8 kontakata, 8 dece je bilo prisutno, tako da su to 8 dece je dobilo rešenje sanitarne inspekcije prema spisku iz Zavoda za javno zdravlje i oni su u izolaciji 14 dana. Ostala deca iz grupe mogu redovno da dolaze u vrtić, znači grupe redovno funkcionišu. Da li i sada imate, da kažemo, manji broj dolazeće dece? Počela se radna godina u septembru sa većim brojem dece, onda se nekako smanjivao broj dece. Tu je neka vrsta i procene roditelja, strah je prisutan, to je potpuno negde normalno, kakva je trenutna situacija? Upravo tako. U septembru je bio nešto veći procena dolazeće dece, u oktobru je već desila se ta situacija kakva je bila u gradu, a naravno i na nivou vrtića, što se tiče epidemije, tako da je došlo do osipanja dece opet i tu negde smo se zadržali na oko 40%. Znači, bilo je 40 do 45% dolazeće dece na celodnevnom boravku, jer celodnevni boravak je najinteresantniji roditeljima u tom smislu. Nešto veći procenat dolazeće dece je u poludnevnom boravku, pripremnom preškolskom programu koji je obavezan i tu bi roditelji zaista trebali i redovno da dovode decu. Jedino ukoliko ima nekih simptoma, naravno, i dalje važe sve one preporuke. Moram da napomenem da su vladale i ovče boginje i one redovne respiratorne infekcije, tako da i to uticalo. Ovo je vreme kada nekako i zaboravimo na to, valjda pod presijom kompletne ove situacije, zaboravimo da je to nešto što je tekuće i da je to dobro da negde deca prelaže u na što ranijem uzrastu. Tako da još uvek su, znači, vladaju ovče boginje, tako da imamo odsutne dece iz tih razloga. Ali generalno je situacija bolja, morate priznati. Evo, polako zaokružujemo još jednu kalendarsku godinu, ne radnu, ovo je praktično jedan deo ove radne godine, tu je i prošla radna godina. Kako biste ocenili ovu 2021. one, negde nastavak svega onoga što nas je snašlo i u 2020. Pa ovako, što se 2021. tiče, mi smo, dakle, sve onako u znaku ove epidemije i svega onoga što smo morali da, dakle, prateći što smo morali da radimo, da bismo pre svega sačuvali zdravlje deci i zdravlje odraslih, ali sve to nije uticalo na neke redovne naše aktivnosti. Dakle, praktično mi smo uvek nalazili načina da se realizuje vaspitno-obrazovni rad onako kako bi to bilo najbolje moguće u ovim uslovima. Dakle, kroz kombinaciju neposrednog vaspitno-obrazovnog rada i online rada, vaspitači su zaista se trudili i praktično u periodu realizacije online rada, tada kada je to bilo tako naloženo, te preporuke i praktično kako raditi sa decom kod kuće, sadržaje i sve ostalo, dobili su ne samo roditelji koji su se opredelili za online rad i koji nisu dovodili decu, već svi roditelji, i bukvalno bilo je veće zadovoljstvo onih roditelja koji su i dovodili decu i imali priliku da vide sve te videomaterijale, snimke, fotografije, praktično aktivnosti svoje dece u vrtiću. Tako da su to zadovoljstvo često iskazivali i kod vaspitača i kod mene, naravno, kada su dolazili na razgovor. E sada, što se tiče svih ostalih aktivnosti, takođe, praktično trudili smo se da nigde nema zapostavljanja nekih aktivnosti, posebno kada je reč o stručnom usavršavanju. Da, to sam baš i htela da vas pitam, to je negde neophodno, ali sada
je i internet i ove nove tehnologije su omogućili i webinare i tu internet komunikaciju, kakva je tu situacija. Znam da su vam i neki vaspitači i na obukama idu, sad je malo i povoljnije verovatno i mogućnost da se ode i da se direktno sa kolegama razmenju iskustva. Da, koristili smo tu kombinaciju kada je povoljnija situacija, odlazilo sve na seminare. Danas su već otišle, znači, jedna ekipa vaspitača na susrete vaspitača na Tari. Tamo će naravno razmeniti sva iskustva sa vaspitačima iz ostalih vrtića. Biće puno prezentacija praktično koje će kasnije oni preneti zaposlenim ostalom delu zaposlenih u vrtiću. Inače, imali smo recimo u nedelju sada 28. novembra webinar, učestvovalo je 20 vaspitača, primena web 2 alata u obrazovanju, dakle cilj je bio jačanje digitalnih kompetencija zaposlenih i realizovat ćemo još, dakle 20 vaspitača će proći istu obuku sledeće nedelje. Tako da praktično edukovat ćemo negde 40 vaspitača za primjenu web 2 alata u obrazovanju, što je i te kako potrebno sada sa primjenom novih osnova programa godine uzleta. Mi smo, znači, polako dobijamo IKT opremu i praktično ta IKT oprema je namenjena deci, a da bismo znali kako na najbolji način da je primenimo, na najbolji i najbezbedniji način i da zaista bude u funkciji učenja dece, potrebne su nam i ove edukacije, evo mi ih organizujemo redovno. Hvala još jednom. Takođe, hvala i vama. Poštovani gledalci, čuli ste najnovije informacije iz predškolske ustanove Čika Jova Zmaj. Deca su već u grupama, ja mislim da polako se pripremaju za doručak, ovde su aktivnosti, da kažemo, normalne i redovne kao svakog dana, ali je važno da negde i roditeljima i svim građanima dajemo kontinuirane informacije iz predškolske ustanove koje zaista brine o velikom broju dece Pirota. Navikli su ljubitelji pozorišta u Pirotu da uvek tokom novembra imaju priliku da pogledaju različite predstave u sklopu revije malih formi. Ove godine revija nešto kasnije zbog epidemiološke situacije, a tokom novembra Pirotsko pozorište gostovalo je na nekoliko festivala, u Aleksincu su i nagrađeni, a tokom, dakle, ove nedelje domaćini su kolegama iz nekoliko gradova Srbije koji igraju svoje predstave u sklopu revije. Na otvaranju monodrama Dragana Bože Marijanovića, Žimi ti. U monodrami pod nazivom Žimi ti, Dragan Boža Marijanović kao Roki prepričava nove avanture koje je doživeo, govoreći o komičnim i nezgodnim situacijama u kojima se našao dok je bio u poseti bratu u Americi. Radnja se dešava u bolnici, a Marijanović ovim komadom želi da otrgne misli publike od problema i aktuelne situacije, jer, kako kaže, od smeha nema boljeg leka. Ovu monodramu premijerno je izveo pre 11 dana. Uobičajeni tandem, Branislav Marković pisac i ja kao Roki, smo i ovoga puta ispričali jednu priču o Rokiju i trudili smo se u stvari da pre svega zabavimo publiku, jer u principu, kažem, ona nema nikakvih drugih aspiracija, umetničke vrednosti nekakve, ali s druge strane, ako mogu da podvučem crtu i liniju, mislim da je u stvari najveća umetnost nasmejati danas čoveka. Marijanović je zahvalio gradu i Narodnom pozorištu Pirot što je imao priliku da ponovo nastupi pred publikom u Pirotu na reviji predstava malih formi i što se nije odustalo od organizacije festivala. Marijanović je poreklom iz Vranja, a njegove monodrame su na dijalektu karakterističnom za jugoistok Srbije. Namerno čuvam taj dijalekt juga Srbije zato što mislim da je on autentičan i zato što mi moramo da ga čuvamo i da ga negujemo prosto i da ga promovišemo. Svedoci smo raznih nekih dešavanja i napada na taj naš govor u nekom pežorativnom smislu, ali mi smo ti koji treba da ga branimo, mi svi koji smo odavde i da ga sa ponosom pronosimo i da govorimo na tom dijalektu kad god možemo. Dragan Boža Marijanović imao je mnogo uspeha i sa monodramama Putovanje kroz gusto granje, Sam protiv NATO, Zakasotina, Ja Aleksa, Dr. Feller. Osim u pozorištu, glumi i u televizijskim serijama i na filmu.
Za nekih pola sata pred pirotskom publikom Sandra Bugarski i Vladan Savić u komediji Neka bude šta bude, samo da je muško. Sutra Mina Lazarević i Nada Blam izvode predstavu Crveni šešir. U subotu Ljiljana Blagojević, Vesna Stanković i Branislav Tomašević igraju u komadu Dobri čovek. Reviju zatvara Pirotsko pozorište komadom Nemam da platim i neću da platim u nedelju. Sve predstave počinju u 19.30, igraju se u sali Pirotskog pozorišta. Cena kompleta ulaznice je 1600 dinara, za sindikate 1400. Pojedinačna karta za svaku predstavu je 500 dinara. Karte se mogu kupiti u prostorijama pozorišta od 10 do 14 sati i na blagajni sat vremena pre početka predstave. Revija se organizuje uz poštovanje epidemioloških mera, broj mesta za publiku ograničen je na 170. Poslednju sportsku vest dobili smo pred sam početak emisije, to je da će u nedelju u Pirotu biti održan turnir Lige mlađih kategorija u ženskom rukometu. Organizator je ženski rukometni klub Pirot i takmičit će se devojčice 2007. godište i mlađe, to je kategorija Ž14. A pred sam kraj hronike, najava isključenja iz elektrodistribucije Pirot obaveštavaju da će sutra zbog radova na mreži bez struje biti potrošači u ovim delovima lokalnih samouprava u okrugu. Sutra će bez struje zbog radova na mreži od 7 do 8 sati biti potrošači u delovima ulica Dobrice Milutinovića i Ćirila i Metodija, a od 10 do 13 sati potrošači u delu ulice Nikole Pašića od nekadašnjeg duvanskog preduzeća do pruge. Na teritoriji Babušnice od 8.30 do 14 sati bez struje će biti meštani Velikog Bonjinca, a od 9.30 do 11 sati meštani sela Gornje i Donje Krnjino, Gornji Striževac i Resnik. U Beloj Palanci od 8.30 do 14 sati i 45 minuta prekid u snabdevanju strujom u delu naselja Dolac. U Dimitrovgradu od 8 sati do 14 sati i 30 minuta bez struje će biti potrošači u delu sela Skrvenica, navode iz elektrodistribucije Pirot. Pratili ste hroniku okruga, ostanite i dalje uz naš program. Prijatno večer.